da se nakre novi neki. Home sweet home. Krenuli smo, da, šta radimo? Da očistimo posle gipsara i molera studiju i pripremimo sve za farbanje stolarije i zidova u boje kako samo mi to želimo da bude naša nova kancelarija. Eto, evo ga, novi vikend i nova radna akcija u SS Mods Factory, manufakturi. Idemo da idemo do forma ideale, neki stočić, fali nam. U kancelariji radni sto za Maki, koji bi bilo lepo da se instalira samo za Mac i za video montažu, pa taj neki stočić koji će se uklopiti u sav ostali nameštaj koji smo uzeli iz IKEA, da bude prava kancelarija uredna. Pa ćemo da to izgleda uživo, ako to valja, odmah ćemo i da pazarimo, scena je i više nego odlična. Jedan plazma keks, čistim pod, danas sređujemo, to jest brišemo i peremo kancelariju da bismo mogli šta da farbamo stolariju i da farbamo zidove. To je priprema na uskršnji dan za farbanje, tako, klečanje, sve. Pošto je stala stolarija, malo sam morao da prišlivam ovde i da dotiram neke stvari da bi se prozori lepo zatvarali i da ih podigne malo i malo uštelo i ipak se to staro rasušilo se, ali sada je to i više nego kako treba, tako. Evo nas u budućoj kancelariji, ovo iza mene je moj čale, on mi pomaže malo da prekrečimo i da sve to sredimo. Plafoni idu u belo, svi zidovi idu u tamno, 4223D je oznaka za tu sivu. Uglavljamo radove tu još i napolju i gore i sve u krug. Kancelarija se sprema, to je prva prostorija koju ćemo sređivati jer je i najneophodnija za radovi. Mogu da preselim svoje računare i sve ostalo što mi je potrebno. Kablovi dalje čekaju tamo u ćošku da se instalira server, to bi trebalo da budu toko ove nedelje. Uglavnom, stolarija je, da kažemo, prefarbana u tamnu. Ebonovina se zove, sad nije to nešto crno, to je kao neko crno drvo, ne izgleda loše, ali za sada radovi napreduju, ja se bacam da pomognem, to je da pomognem sebi da farbam plafone, morat će da dve, tri ruke, jer tu je nekad bila neka plava, da kažemo, nijansa po plafonu i zidovima i to sad treba srediti. Što se tiče lamperije, ona ostaje, ako ste se to pitali, samo će preko nje ići takođe siva, što bi pravio i one rustične zidove kao gipsane fore, kad već imam, nadam se da će to lepo da primi sivu boju i da će sve ovo biti onako kako sam ja zamislio. Idemo dalje u rad. Čale, sad ti kažeš kako ti ide? Malo se plastiš. Jel da? Ide, a? Ono što je činjenica je da prvi put farbam plafon, ne baš skroz, ali da kažemo prvi put farbam plafon na ovaj način. Dobio sam od mog majstora Peđe stroge instrukcije, tako da ona je trenutno ovde na objektu na nekim drugim stvarima, ali bilo mi je milina da se sam malo uključim u rad, ne moraju sve majstori, nego eto malo moba, ima to svojih nekih čari. Zidove, plafoni gotovi, to je plafon ovaj i hodnik. Danas krećemo sa farbom zidova, znači siva ova sa kodom. Idemo na zidove.
prvo kancelarija, pa hodnik i tako dalje, tako dalje. Sve što bi pravili zidove, gipsane ovakve ranke, znači ispredne lepo rustike ovako. Osjeća se umor i naši majstora zapinjemo koliko se može i mora, ali mislim da će biti mnogo lepo. Kao što ste videli na početku videa, uradili smo kompletnu, da kažemo, plafonsku rasvetu. U pitanju su 8 komada LED strela, falimo 4 i 4. To nisam snimio iz razloga što moj drugar koji mi je pomagao u svemu tome nije hteo da bude snimljen, što je tuđu volju i ne želim da zazirem u neku vrstu intime. Nameštanje i manji pantograf u radionici. Zašto je to bitno? Zato što ćemo brdo stvari da radimo upravo ovde na jednom ostrvu koji će biti, tamo ide veliki pult. Ove s ove strane idu metalne police, alati, 3D štampa, ovdje će biti jedan pult, centralno ostrvo na kome će se uglavnom praviti projekti i bit će mnogo efikasnije, a praktično i rubik može da se namesti na ovom ovdje pantografu, može da se namesti ovaj kamera koja će sve to snimati od ozgo, jel te, što je plus. Ovo ovdje što vidite je studio. Maki i ja smo zapeli da to završimo, da ofarbamo, da pripremimo. Okačili smo pantograf, okačili smo roll-up sa platnom, čekam, nisam još donao rasvetu, uglavnom sve još u pripremi, ali je ovaj deo poprilično spišljen tako da se sam organizuje fotografisanje i snimanje, ali eto, možda posluži za neki drugi rad. Imaćemo dve klizne šine, kompletnu rasvetu, kažemo, u neka tri polja, što je zaista je više nego dovoljno, dovoljna distanca. Tu će doći jedan veliki stop koji će biti podesiv po visini. Tu je svetlo koje je uglavnom pilot. Nema što da dodam nego da sam prezadovoljan i imat ću napokon mesta da radim fototejpel onako kako to Bog zapoveda. E sad, radovi su u toku. Ovdje ste mogli da vidite da ovaj prelaz nije završen. To se sad upravo baca u akciju. Moram da olupam ovo da bi se nalio novi sloj, da bi se izlakiralo. Ne želim da imam prag između ove dve prostorije iz razloga što će jedna kamera biti konstantno na tripodu sa točkićima koja će moći da se furi iz jedne prostorije u drugu i bitno je da ovdje nemam nikakvu barijeru. Ovdje hoću da to odradim danas. Maki se koji iza kamere baca na skidanje ovih resmo tapeta što su ostale iz ko zna kada. Mažemo podlogu i bacamo se na farbanje zidova u istu ovakvu sivu, tako da ceo ovaj prostor dobije jednoobrazni smisao i da se vidi da je to iz jedne ideje.
Pa učinje što, ej, ugasi mi sve. Priprema pre farbanja je nešto najosnovnije što radite, da li radili PC mašine ili prostor, obavezno priprema pa onda farbanje. Radovi napreduju, Maki, to je moja bolja polovina i ja cepamo ove zidove, podove, brišemo, radimo. Majstor je odgledali glavnu priču krpačine i svega što je trebalo, ali evo mi smo tu za fine radove. Obzirom da je ovaj prostor gotov, hoću da ovdje otpakujem ovaj namještaj da čekam da se tamo farba suši. Ovdje otpakujemo namještaj koji sam kupio, koji mi je bio još potreban pored svog mog namještaja postojećeg u stanu. Nešto smo dokupili, stiguje je i server, tu je rek koji treba sklopiti i sve za rek koji se kači u ovo snoplje kablova koje je trenutno tu zaštićeno od farbi. Krenulo je napolju napokon sunčano vreme i idemo, ovo je IKEA, nije sponzorisala, ja sam kupio, tako da idemo da sklapamo. Sad ćemo posao. Memke je stigao, pravimo, to je već je sastavio ovaj rek kormar, sad ćemo to da instaliramo na zid, tamo da je namenjeno onde. Memke je sad spremno. Nisi odavno bio u nekom videu. Izbjegao. Izbjegavaš? Ne, izbjegao, reklamira firmu. Inače, ako vam treba bilo šta od materijala za vodu, kupatilo i sve ostalo, si e-commerce, Memke te zovite. On je kriv za sve. Beše električara, misli kurban deo. I drugari, došli smo do kraja još jednog videa o izradi studija, kancelarije i radionice za mene lično i za SS Mods. Inače, za sve nas lično, jer ovdje će se stvarati neka nova umetnička dela od leta, nadam se, neki novi projekti, kako Scratch Build, tako i Case Mod, s kojim ćemo se opet takmičiti u svetu i napraviti ponovo neke velike podvige. Puno rada, puno dana, puno vikenda utrošenih i slobodnog vremena da bi ovo izgledalo ovako.
još ima posla, znači ovo ništa nije završeno, ovo je samo postavljena osnova, hvali tu i nameštaja, hvali tu svega, da kažemo, kako bi se to sve ovo opremilo. Moje je da tražim sponzore i partnere za takav jedan podvig u narednih meseci. Neka osnova je postavljena, idemo dalje. I vidimo se u nekom novom videu, ako se vama sviđa ovakav sadržaj, slobodno subscribe, to. Bukvalno, tako da hvala vam što pratite i vidimo se opet. Ćao. Bilo bi red da zaključim ovaj video, ja mislim. Ćeš da ne izmontiraš ovo sve što radim do sada. Nismo ga zaključili. Evo, imate PS. Stigo je radni sto. Bili smo danas u Forme Ideale, kupili smo njoj sto, ona je izabrala taj sto, znači dobijaš full sto kako treba, kako si ti zamislila i ti želiš. Ima tu još puno nekih radova, mi smo odradili stvarno ono najosnovnije. Nismo se baš pravili važni pa pravili svašta nešto, ali ono što treba da bude je tu. Polako unosimo nameštaj koji je potreban, ali to te čeka selidbu firme koja će biti vjerojatno tek za nekih mjesec i po dana. Uglavnom, evo, prostor spreman, koliko toliko, mi radimo dalje, vidimo se u novom videu. Vidimo se. Ćao.